Braći i sestre, želio bih s vama sada podeliti jedan tekst iz Jevrejima poslanice. Čini se nekako kao da je moj život i životna priča vezana za ovaj tekst. U 11. poglavlju Jevrejima poslanice znamo da je 11. poglavlje koje govori o herojima vere. I verujem da bi svako od nas voleo da u toj nekoj nebeskoj knjizi Jevrejima 11. poglavlja se nađe njegovo ime. U 6. stihu tekst pisma kaže: a bez vere nije moguće ugoditi Bogu. Jer onaj koji hoće da dođe Bogu, valja da veruje da ima Bog i da plaća onima koji ga traže. Ja sam rođen i odrastao u sredini koja nema ništa sa religijom. 100% komunistička sredina. I u takvom duhu ja sam proveo svoje detinjstvo i onaj prvi deo mladosti. I kada sam bio vojnik i našao sam se jednoga dana u jednoj zaista teškoj situaciji, ja sam prvi put u svom životu pomolio se Bogu. A Bog je istog momenta odgovorio. To je za mene bilo nešto prosto neverovatno. Ali te iste večeri našao sam se ponovo u nevolji. I kada sam ponovo uputio molitvu Bogu, rekavši: Bože, ako si ti zaista učinio ono čudo, učini još sada ovo, i ceo život svoj posvetit ću tebi, a ništa ne znam o Bogu. Nikad u svom životu ja nisam imao Bibliju u rukama. Bibliju jedino kroz neko sećanje bilo je, moja baka koja je bila katolkinja, znam da je imala jednu ilustrovanu Bibliju koju sam ja nekada uzeo da prelistam. I sećam se da sam video moju ujnu koja je također katolkinja, kako je u nekim trenucima čitala Bibliju i da je imala Bibliju na polici. I to je bilo sve. Tog trenutka kada sam se ponovo pomolio, Bog je učinio zaista za mene jedno veliko čudo. Odmah je odgovorio na molitvu. Za mene je to bilo dovoljno. Ja sam istoga trenutka doneo odluku da ću ceo svoj život posvetiti Bogu, a ništa ne znam o Bogu. Imao sam tek 20 godina. Koliko je Bog dobar i koliko je zaista Bog milostiv, on je u istom trenutku pripremio put za mene, barem ja to tako verujem. Ta moja ujina koja je katolkinja, te zime je bila pozvana na jednu seriju predavanja u Adventističku crkvu i ona je donela odluku i postala verna. Pozivala je i svoje kćerke da dođu na ta predavanja, ali one baš nisu pokazale odmah u početku neki veliki interes. Jedne noći moja sestra od ujaka usnila je jedan neobičan san. Sanjala je kako sa svojim društvom, sa mladima, sa prijateljima ide jednim širokim putem. Radovali su se, pevali su, veselili se i ona kaže videla je ispred nje jedna velika vrata, a tamo u daljini čula je muziku, sve je svetlelo, blještalo, izgledalo veoma privlačno. A onda je podigla pogled i kaže videla je gore jednu stazu koja je bila krivudava i tu i tamo poneko je hodao tom stazom. A onda je primetila jedna mala vrata. Na tim malim vratima videla je jednu osobu kako je stajala i zabrinuto posmatrala sve one koji su išli onim širokim putem. I ona kaže u jednom trenutku njen pogled se sreo sa tom osobom koja je bila na tim malim vratima i ta osoba je se nasmešila i pružila ruku. I u tom momentu, ona kaže, u snu je videla kako je počela da se penje prema toj uskoj stazi i onda se probudila. Taj san je toliko bio pokrenuo da ona više nije mogla da zaspe. Razmišljala šta bi to moglo da znači. A ujutru, čim je čula da je njena mama ustala, ona je otišla u njenu sobu i kazala: mama, ja sam nešto sanjala i nema mira. I onda ispričala mami san. Pitala je: mama, šta bi to moglo da znači? Njena majka u tom trenutku uzela Sveto pismo, otvorila je Evanđelje po Mateju, 7. poglavlje, i onda je pročitala ove poznate reči u 13. i 14. stihu koje kaže ovako: uđite na uska vrata, jer su široka vrata i širok put što vode u propast, i mnogo ih ima koji idu njim. Kao što su uska vrata i tesan put što vode u život, i malo ih je koji ga nalaze. Čim je pročitala ove tekstove, ona je kazala: ja mislim da sam razumela poruku.
Ovo je bio san od Boga koji me poziva da napustim široki put i da krenem uskim putem. I to je za nju bilo dovoljno. Posle samo nekoliko dana ja sam došao kod njih. Ona je već imala prve lekcije dopisne biblijske škole. I kada sam ja to video, ja sam hteo da čujem šta je to, o čemu se radi. Međutim, ona je htela to da skloni, očekujući da ću ja da je kritikujem zbog toga i da kažem možda na najgore reči kad je u pitanju religija. Međutim, ja sam njoj rekao da mene to jako zanima i onda sam kazao šta sam ja doživeo. A ja nisam znao gde da se okrenem, šta da radim, kako da ja nađem put do Boga. I to su bili moji prvi koraci kako sam upoznao Boga. Otišao sam s njima do Adventističke crkve. Bog je dobar. Bog je milostiv. Bog u svojoj ljubavi želi, ja verujem, svakoga od nas da vodi tim uskim putem i tom uskom stazom. Nije uvijek lako i jednostavno ići tim putem. U Rimljanima poslanici u 12. poglavlju čitam prvi i drugi stih gde apostol Pavle kaže ovako crkvi u Rimu. Molim vas, dakle, braćo, milosti Božje radi, da date telesa svoja u žrtvu, živu, svetu, ugodnu Bogu. To da bude vaše duhovno bogomojstvo. I ne vladajte se prema ovome veku, nego se promenite obnovljenjem uma svojega, da biste mogli kušati koja je dobra, ugodna i savršena volja Božja. Apostol nas poziva da potpuno sebe predamo Bogu na žrtvu. Da bismo mogli da osetimo šta je ugodno Bogu, koja je njegova volja za svakoga od nas. I ono što Pavle ovde poziva svoje sunarodnike jeste, nemojte se vladati prema ovome veku. Promenite se. Svako vreme imalo svoje izazove. Ja ne mogu zaboraviti nikad kad sam bio mali, koliko sam ja maštao da imam svoj bicikl. To je danas za mnoge smešno, to je najjednostavnija stvar. Danas pokušavam da se setim kad sam zadnji put seo na bicikl da ga vozim. Ali tada ja sam to žarko želeo. Ali nisu mogli roditelji da mi kupe. I mućni roditelji su deci svoje kupovali onaj dečiji biciklo. A ja sam recimo želeo tako nešto da imam. Danas je vreme drugih izazova. Danas više mladiće ne dozvoljavaju se ni najnovijim telefonima, kompjuterima. Danas su sve neki veliki izazovi, velike želje. Međutim, svako vreme je imalo svoje želje i svoje izazove. Apostol Pavle, koji je napisao ove tekstove, ne vladajte se prema ovome veku, zamislite samo njega kada završava svoj život, kada na neki način sumira sve ono kroz čega je prošao, postoji jedan trenutak koji mu je jako bio bolan. I on taj trenutak ispominje, dakle, u poslednjoj knjizi svojoj koji piše, u poslednjem poglavlju, i dok piše svom prijatelju Timotiju, on kaže u 4. poglavlju, 10. stihu sledeće. Jer me Dimas ostavi, omiljevši mu sadašnji svet, i otide za Solon. Kako je Pavlu bilo teško, njegov prijatelj Dimas, koji je sa njim bio zajedno, saradnik njegov, proveli su dane, godine zajedno, u jednom momentu Dimas je okrenuo njemu leđa. Čari i lepote ovoga sveta su ga privukle. On odlazi za Solun, želi neki svoj život da živi. Mnogi smatraju da će život biti mnogo lepši kada budu živeli onako kako su oni to zamislili bez Boga i da će biti mnogo srećniji. Ne znam kako je Dima završio, ali znam da je Pavlu bilo jako teško jer je izgubio jednog prijatelja. Šta u stvari ovaj svet može da nam ponudi? Kada bi vam neko dao sve što želite i sve blago ovog sveta, da li biste bili zbog toga srećni? Da li su srećni oni koji imaju možda, eto, po nekim našim razmišljanjima, veliko bogatstvo? Pogledajte samo kako žive. Pogledajte one koji su željni da budu popularni, kada dostignu to, onda žele da budu tamo gde ih niko neće vidjeti, da budu sami. A ja smatram da mi u Isusu Hristu imamo najlepše i najveće bogatstvo koje nam Bog može dati. Ne vladajte se prema ovome veku. Svako vreme, svaki vek ima svoje velike izazove. Kako pobediti te izazove? Postoji samo jedna pomoć ili jedan recept, znamo o Isusu Hristu. Evo kako kaže apostol Jovan u 1. Jovanovoj 5.4.
Prva Jovanova 5.4 kaže: jer svaki koji je rođen od Boga pobeđuje svet i vera je naša ova pobjeda koja pobedi svet. Vera koju nam je Bog dao je najjače oružje da se odupremo svakom iskušenju i da pobedimo iskušenje ovoga sveta. Vera. Živeti sa takvom verom, poverenjem u Boga, kao što žive Avram, i nije čudo što Bog kaže da je prijatelj njegov bio. Ceo njegov život bio život poverenja, hodanja sa Bogom. Ja znam da bi svako od nas mogao da priča neku svoju životnu priču. A moja životna priča je upravo vezana za veru, od prvoga dana do današnjeg dana. Želio bih vam danas ispričati, sa jednim mojim prijateljem sam razgovarao, pa sam ispričao ovo iskustvo, on kaže: zašto to nisi nikada rekao? I tako me malo on postakao da ovo podelim sa vama. Bili su to dani i trenuci koji nisu bili za nas baš laki i jednostavni, jer je došlo vreme kada je nastao rat u Bosni, i ja moram priznati da su to za mene bili jako teški dani. 2 mjeseca ja nisam uopšte izašao iz grada. I da vam ne pričam sve detalje. Ali neke slike ću vrlo rado pamtiti. Kao što je bio trenutak kada sam upoznao jednog mladića, zvao se Dragan. Dragan je bio sin zastavnika koji je bio u penziji. Bio je Hrvat, a to baš nije bilo dobro u Banja Luci. Njegova nevolja je bila u tome što je on bio najbolji radio amater Evrope. Neverovatno sposoban mladić. Čim je krenuo rat, u njegov stan su ušli i uzeli mu radio stanicu. Dragan je bio poznat po tome što je izuzetan bio stručnjak za kompjuter. Možda najteže stvari kada su neke firme imale, zvali su njega, mladog čovjeka koji je rešavao neverovatno to. I onda je on bio u strahu šta će biti sa njim. Igrom slučaja mi smo se sa njim upoznali, bili smo ga jednom zamolili da nam uradi logo za Adru, on nam je to napravio i jednog dana on pita nas da li bi mogao kod nas negde da skloni kompjuter, jer boji se da će mu ga uzeti. Ja kažem: Dragane, nema nikakav problem, slobodno dođi, ostavi. I on je tako doneo kompjuter i kada je imao neke poslove, on bi radio kod nas. I jednog dana tako, mi smo ga pozvali malo na rekreaciju, igrali smo malo fudbal pozadi. I kada se to sve završilo, ja njemu kažem: ja moram sada da se spremim, imam jedan čas u crkvi. A on me pita: pa šta imaš? I ja mu kažem u čemu govorim. On kaže: meni to zvuči jako interesantno. Ja nisam vaš vernik, da li bi ja smeo da prisustvujem tom času? Kažem: Dragane, naravno, kod nas su sva predavanja otvorenog tipa. I tako je on ušao unutra i on se oduševio. I on je počeo da dolazi redovno. Ali njegova želja bila da dovede i njegovu devojku, da i ona dođe u crkvu. Ali, međutim, kada bi njegova devojka Marina došla, ona nije htjela ući u crkvu. Kaže: ti idi, ja neću. Ona bi ostala u dvorištu i tu bi se igrala ili na neki način zabavljala sa moje 2 djevojčice. Sa Sanetom i Tavitom. I Saneta, koja je imala nekih možda 10-11 godina, pita ona nju: a Marina, a zašto ti ne ideš unutra? Pa kaže: ja idem u drugu crkvu. A Saneta pita: pa koju drugu crkvu? Ona zna samo za jednu crkvu. Pa kaže: ja idem u katoličku crkvu. A Saneta pita: kakva je to crkva? I ona sad njoj opisuje kako to izgleda, katedrala i tako dalje. Pa unutra kad uđe, ona kaže: imamo kipove i tako. A Saneta stala: kipove? A za čega će kipovi unutra? I sad ona njoj opisuje kako unutra oni se mole pred tim kipovima. A Saneta njom pita: a ti znaš možda drugu zapovest kako glasi? Pa ostala gleda u nju, kaže: pa ne znam kako. I ona njoj izrecituje: nešto želim reći. Ja sam ljubomorno čuvao vjeronauku. U Derventi moja deca i sva deca su dolazile na vjeronauku. Svi su morali znati stvaranje na pamet, 10 zapovesti, i da ne kažem sve one ključne, bitne stvari. Ja sam to tražio djece da znaju u svako doba na pamet. I ova se iznenadila kad je ova njoj citirala od reči do reči. I
Sljedeći put kada bi Dragan ponovo bio unutra, oni bi se igrali, tako šalili, pričali i pitanju Asaneta šta si radila ove sedmice i tako oni razgovaraju i ova kaže kako je bila u crkvu i tako i priča kako je bilo jako lepo i kako u nedjelju je otišla u crkvu i tako. I sad Asaneta to sluša, kaže ona njoj, a zašto si ti išla u nedjelju u crkvu? Pa kaže, pa u nedjelju mi idemo u crkvu. Pa kaže, subotom se ide u crkvu, ne u nedjelju. I sad Marina kaže, kako misliš u subotu? Pa kaže, ti znaš kako kaže četvrta zapovest? I ona njoj citira, od reči do reči. I ova je bila totalno zbunjena. Ode kući i uzme Bibliju i ona to proveri. I znate kako piše u kršćanskoj sadašnjosti? 6 dana radi, 7. dan subota, odmor i tako dalje. I sada Marina ode u crkvu i ona pita svog sveštenika. Zašto mi slavimo nedjelju kada u Bibliji piše da je subota 7. dan? I znate sad, da vam ne pričam, odgovor sveštenika i to njoj objašnjavao, da je to vezano za stari zavet, novi zavet, tako. I sada ona nastavlja razgovor sa Sanetom i tako dalje. I ja nisam imao pojma o tome, dakle, ništa nisam znao šta se događa dok su oni bili zajedno. I u razgovoru tako, u jednom momentu, šta je radila ove sedmice i tako dalje, i ona priča kako je pomagala mami, kako je čistila, hranila koke, svinje i tako dalje, i tako dalje. A Saneta zastane, kaže, jel ti imaš svinje kući? Pa kaže, imam. A Marina, za čega vi držite svinje kući? I sad ona njoj priča kako oni drže, pa kako hrane, i onda nazivu oni to kolju. I jedu. A ona njoj kaže, Marina, ti jedeš svinju. Pa ti znaš da to nije dobro? Ti znaš da je u 3. Mojsiju 11. glavi Bog rekao da je to nečista životinja i to ne valja jesti. Pa u Isaiji šta piše? Da oni koji to jedu neće naslediti nebo. I ova onako šokirana, ne može da veruje. I ona odlazi kući da to proveri. I sad opet pitanje svešteniku, zašto oni to jedu? I tako je u stvari, ja ne znajući, moja Saneta držala njoj biblijske teme. Nakon nekog vremena Dragan odluči da se krsti. I sad on kaže, ja ću to uraditi bez obzira kakav će stav moja devojka imati, ali ja sam to odlučio. I kada je on to odlučio, kaže on, Marina, ja sam odlučio da se krstim u Adventističkoj crkvi. Ona ga gleda, a ja? Kaže, ti kako god hoćeš, ja tebi ništa ne branim, ali ja sam ovo odlučio. Ona kaže, a ne pitaš mene, da li bi ja da se krstim s tobom? I to je bio šok za nas koji smo tu bili. Kaže Dragan njoj, Marina, pa ti nikada nisi ni ušla u tu crkvu. Kaže, nisam, ali je meni sve poznato. I za nas je sad to bilo stvarno iznenađenje. Kaže, Marina, otkud tebi poznato? I ona kaže, ja sam o svemu ovome pričala sa Sanetom i Davidom. I ja sam kući sve proveravala, čak i neke knjige dobila. I tako dalje, i onda sam ja probao još jedno vreme da proverim koliko je ona toga saznala. Dakle, prošli smo dosta blic teme i jedno prelepo iskustvo. U nedjelju, ne u subotu, u nedjelju ujutro. Mi smo nedjeljom imali nedjeljnu školu, 2 časa uvek. Prvi čas je bila biblijska doktrina, a drugi čas je bio neki seminar posvećen Danilu, Otkrivenju, Rimljanima ili nekoj poslanici ili Evanđelju. Mi smo u nedjelju ujutru u 10 sati imali krštenje. U 11 sati venčanje. Prvi put došla je Draganova mama u crkvu. I kad je ona to gledala i krštenje, venčanje, ona je celo vreme preplakala. Od tog vremena ona je redovno dolazila na sva naša bogosluženja. To je jedna zaista divna žena. Blaga se zvao i zaista ima jako jedan divan, blag karakter. Njen muž, onako, nije on pokazao neki interes, ali u to vreme bilo je jako teško, nije bilo ni hrane, ni grejanja. Oni su često dolazili kod nas, tako smo mi davali hranu koju smo imali iz Zadre. Znali su provesti dosta vremena kod nas tako da se ugriju, najveće odu i tako dalje. Tu smo se mi družili. Njen muž je rado hteo da pomogne u Adri i čak u jednom momentu on je tražio dopisnu biblijsku školu, ali da ja ne kažem njegovoj ženi. I onda je on proučavao.
E sada, jedan trenutak mi je ostao jako vezan isto kako Bog nagrađuje veru i vernost. Dragan jednog dana dođe kod mene i kaže mi, ja ovdje ne mogu više opstati, želio bih da idem za Švedsku, a ne znam kako da izađem. Ja njemu kažem, Dragane, jedino što možemo da radimo, a to je da se molimo Bogu. I da krenemo, evo ja sam spreman da te ja povezem za Srbiju. A on kaže, ja bih volio, ne znam da li ću moći. Pa rekao, ajde da krenemo sa Bogom. I mi smo odlučili da zajedno uzmemo post i molitvu. I jednoga dana, kojeg smo se dogovorili, krene moja Zdenka, a ni njeno ime baš nije jako bilo popularno i da ne spominjem koliko je ona imala problema, krene Dragan i Marina. Mi smo otprilike imali od Banja Luke do Srbije na, koliko se ja mogu setiti, oko 25 do 27 kontrolnih punktova. Toga dana kada smo krenuli sa molitvom, ja nisam znao šta nas čeka. Kada smo došli do prvog kontrolnog punkta, takav pljusak je udario da jednostavno ovog čovjeka je mrzilo uopšte da izlazi, nego je samo mahnuo da idemo. Ja kažem, hvala Bogu, zasad smo prošli. I ono pljusak, i stane kiša. I mi dolazimo do drugoga koji je velik. I ono ponovo pljusak. I da vam ne kažem, tamo sve negdje do Modriče, niko nas nije zaustavio. I kad sam tu stao, dolazi vojnik, ja kažem, šta je ovo kod vas pljusak? I on tako sa mnom razgovor, i on nije tražio čak ni dokumenta, kaže, vozi. Niko nas dalje nije zaustavio do granice. Kada smo došli na granicu, ja sam samo porečio dokumenta, policajac je pogledao i kaže, vozi. Ja kažem, ako ovo nije čudo Božje, onda ne može biti ništa drugo. To je mene toliko ohrabrilo da smo mi odlučili, ne u Srbiju, idemo do Austrije, ja ću ih ostaviti tamo kod moje sestre. I mi krenemo sada pravo na granicu. Prođemo, dakle, celu Mađarsku, uđemo u Austriju i ja na granici dam pasoše, već sam računao, sve je gotovo. Kada ovaj graničar kaže meni, ti ne možeš da uđeš i Draganu ne možeš da uđeš, a Zdenka i Marina kaže, vi možete nastaviti put dalje. Ja onako šokiran. Ja kažem njemu, zašto ne mogu da idem? Kaže, zato što imaš srpski pasoš. Ja kažem, ali je produžen u Bosni i pokažem. Ma neće onda razgovara sa mnom. Njih dve imale bosanski pasoš, a nas dvojica srpski. I kad se njega pokušao da ubedim, on hvata se za pištolj. Uvidim ja, ovo nema šale. I sad sam se ja nakon malo razočarao, kao, Gospode, pa tako si nas vodio i sad ne mogu da razumijem zašto sada nismo mogli da pređemo. I vratimo se mi do Sombora, ja njih ostavim u Sombor kod mojih roditelja i sad će oni tražiti neki način da idu dalje. Ali nisam mogao razumjeti zašto nismo ušli u Austriju. Ali Bog zna zašto. Kasnije Dragan i Marina nađu put da dođu do Češke. Tu su se našli u jednom prihvatnom logoru. Jednoga dana kod Dragana dolazi jedan od upravnika i pita njega, Dragane, da li ti znaš odakle je tvoje poreklo, Jemelka? Kaže, nemam pojma. Pa kaže, jel ti znaš da je tvoje poreklo odavde iz ovog mesta Zastavke? On onako šokiran, kaže, pa ne znam, stvarno nikad nisam čuo. Ali pokušat ću da uspostavim kontakt sa ocem da ga pitam. I on nekako stupa u kontakt sa ocem i on ga pita i ovaj to potvrđuje. Kada su oni vidjeli kakve sposobnosti Dragan ima, oni su njemu odmah ponudili posao, stan i sve. I Dragan je shvatio i on kaže, ja sam vidio da je Bog mene vodio do ovog mesta. I oni su tu ostali do današnjeg dana. Da završim priču. Njegova mama se krstila. Njegov otac, koji je bio komunista veliki, donese odluku i on učini zavet sa Bogom. Draga moje braće i sestre, kada živimo sa verom i imamo poverenje, vera je ta koja nam pomaže, daje nam silu da pobedimo svako iskušenje i svaki svetovni izazov kojega imamo. I dozvolite za kraj. Filipljanima poslanica, 1. glava, 27. stih. Filipljanima 1.27. Samo živite kao što se pristoji evanđelju Hristovom.
da vas vidim kada dođem ili ako vam ne dođem, da čujem za vas da stojite u jednome duhu i jednodušno borite se za veru Evanđelja. Bog je jedanput dao tu pravednu, čistu veru i ona se nikada neće promeniti. Borite se da ostanete u toj veri, čistoj, jednostavnoj. I ako imamo poverenje u našeg Boga kao što dete ima poverenje u svoje roditelje, Bog će nas voditi. Ne postoji, ali ja sam to uverio se, ne postoji ni jedna prepreka koju Bog ne može rešiti. Ako je Bog postavio neku prepreku, on zna zašto je postavio. Ali Bog savršeno može, hoće i spreman je da vodi i tvoj i moj život. I zato ja vas pozivam, draga moji braći i sestre, živite verom, imajte poverenje u našeg Boga i dozvolite neka vam vodi vas. Amin.